gledate YouTube kanal Politika i sport. Ostrvo nade u medijskom i društvenom očaju. Sa vama je Milojko Pantić. Tenis, Novak Đoković je ispisao novu stranicu istorije belog sporta. Pobedio je 7. put na najprestižnijem teniskom turniru na svetu, londonskom Wimbledonu. Komentar našeg teniskog eksperta Danka Vasovića. Galaksija. Galaksija. Novak Đoković je ispisao ne samo istoriju, nego i najlepšu bajku na centralnom terenu u Wimbledonu. To je 7. trijumf Novaka, čime je već postao apsolutno jedan od najvećih svih vremena koji su igrali na Wimbledonu. Samo jednu titulu više ima Roger Federer, ali on je odavno okačio i teniske patike, a i reket o klin. Dakle, samo jednu titulu mu beži, a po 7 titula isto toliko imao je i slavni Pete Sampras, koji je bio uzor Novaku Đokoviću i razlog zašto je naš Novak uzeo teniski reket u ruke i počeo da igra tu magičnu igru belog sporta. Dakle, Novak je u finalu glatko i lako trijumfovao protiv Nika Kirgioza. Da ne budemo preskromni, ali sve smo odavno najavili i sve se desilo baš onako kako smo kazali. Ali da budem iskren, mislim da nije trebalo biti previše pametan ili imati previše znanja. Toliko je čak bilo očigledno, kao što sam rekao i pre 2 nedelje i pre nedelju dana, da je ovo Novakov turnir, da je žreb savršen za njega i da jednostavno ništa ne može da zaustavi Novaka Đokovića. Novak je tako u svoju tenisku torbu stavio 21. Grand Slam trofej. Rafa Nadal, istina, ima još jedan više, ali Novak je u igri i ima šansu čak i u tom elementu da ga prestigne. Ono što je ostalo nezaboravno, to je taj nezaboravni dan na Wimbledonskoj travi. Novak je posle 3-1 pobede uzeo malo te trave, ponovo stavio u usta, to je njegov već stari ritual, a onda se prošetao prostorijama All Around England and Tennis Cluba, susreo kraljevsku porodicu, sa svakim proćaskao, ali prava zvezda i kralj je bio on, jer je kralj tenisa Novak Đoković. Oni su dali vojvode ili vojvodkinje ili prinčevi, oni su samo bili statisti, jer prinčeva i vojvodkinje ima puno, ali samo je jedan Novak Đoković. Tako je Novak zabeležio još jedan nezaboravni trijumf i dokazao zaista sa četvrtom uzastopnom titulom na Wimbledonu da je zaista, pa neću preterati ako kažem, i najveći svih vremena, jer svi dobro pamtimo i znamo kako je brutalno bio sprečen. Izbačen sa US Opena, to je jedna titula, druga ove godine u Australiji, kada je čak bio u zatvoru. Dakle, ispisao jedan neviđen krug, zatvorio i biografiju, gde je čak bio i u zatvoru i deportovan i maltretiran, da bi se krunisao pravom titulom ovde na Wimbledonu. Sve čestitke Novaku Đokoviću, najvećim svih vremena i kakve li slučajnosti, eto, to je Srbin u 35. godini. Da pobeda slovenske rase bude kompletna, pobrinula se Elena Rybakina u ženskoj konkurenciji, koja je morala da plače. Surovi Englezi nisu dopustili njenim roditeljima da prisustvuju finalnom meču. Šta ćete? Englezi su to tradicija i protokol pre svega, ali Novak Đoković ostaće zauvek. 7. titula, 4. uzastopno u 16 nastupa na Wimbledonu. Za Sportsku galaksiju, Danko Vasović. Kad otvorim glavu i virnem unutra, vidim da mi misli dopiru do sutra. Reklame.
Mastermind i sportska galaksija. Knjiga Nebo se otvorilo je i autentično svedočenje o Don Kihotovskom pokušaju Filipa Ceptera, najznamenitijeg Srbina današnjice u svetu biznisa, da svojim novcem promeni delegatski sistem i samoupravnih dana u Srpskom olimpijskom komitetu. Oterali su ga međutim kao pijanog gosta iz kafane. Čovek koji je tada bio u predsedništvu, a danas je potpredsednik Olimpijskog komiteta Srbije, kao da je vlasnik naše krovne sportske kuće, rekao je Cepteru: "Nismo mi tebe doveli da ti nas smenjuješ, nego da nam daš pare." Ono što su drugi prećutali o sportu, novinarstvu, politici, Milojko Pantić je opisao u svojoj knjizi O kojoj Srbija već priča. Jedva čekamo da nam javite svoje utiske o knjizi, posle koje ništa više nije i neće biti isto.